E pa ja bih prvo nastavila tamo gde smo stali, kod onog crteža koji se odnosi na polinomijalno fitovanje. Znači, jedna od stvari koju možete da uradite, možete da promenite frekvenciju odabiranja. Rekli smo da ona je, na primjer, 360 Hz za nekakav EKG signal, tako što ćete uzeti, ali pazite, vi sad odabirate nov signal, odabirate baznu liniju iz već snimljenog EKG signala. I, na primjer, pošto je ovo značajno manja frekvencija odabiranja, mogu da uzmem svaki 50, na primjer, odbirak. I pošto uzmem svaki odbirak, onda ja iz tih odbiraka mogu da provučem jedan polinom, to je ovo što je prikazano crnom linijom, i da dobijem baznu liniju. E sad, pošto ta bazna linija ima značajno manje tačaka, jedna od stvari koju ću morati da uradim to je upsampling, što ne bi trebalo da mi bude teško. Ako sam provukla polinom, ja imam dakle nekakvu funkciju, ako sam uradila polinomijalno fitovanje, zapravo ne samo polinom, ja imam funkciju, odnosno recept kako da dobijem ovu glatku crnu liniju, procenu bazne linije, i onda mogu da dodam tačke između ovih crnih tačaka koje su bile moji odbirci i da oduzmem baznu liniju od signala. To će vama ujedno da bude i sledeća vežba i sledeći zadatak, ono što ćete vi raditi. Međutim, ono na što sam vam malo pre skrenula pažnju, to je da postoji problem ako u ovo polinomijalno fitovanje meni uđu ekstremumi. Sad, ima više načina kako ovo da prevaziđemo. Idealno bi bilo da tačke budu na nekoj izoelektričnoj liniji, znači tamo gde nemamo električnu aktivnost srca, gde nema QRS kompleksa, gde nema T talasa. I kako to možemo da postignemo? E sad, može, nije nemoguće, međutim, dodatno usložnjava ovaj algoritam. Prednost ovog algoritma je što uopšte ne idemo u frekvencijski domen. Mi smo sve vreme u vremenskom domenu. Uzimamo tačke, kroz njih provlačimo pravo, je li tako, oduzimamo od samog signala i logično negde ovo baš ne bismo mogli online da radimo. Moglo bi eventualno kvazi online da imamo neki buffer koji snima signal, pa da onda sa kašnjenjem dajemo na izlazu rezultujući signal. Ovo je idealno zapravo za offline analizu. Ono što ja mogu da uradim, sećate se onog high pass filtra koji može da nam ostati STT segment. Pa ja mogu da uradim taj high pass filter da bih prosto detektovala, uradila prvo delineaciju samog EKG signala. Opa, za to mi treba samo sekund, ista ova plava boja. Znači, da bih uradila delineaciju EKG signala, da odradim ove karakteristične tačke. Jel tako? I da kažem izbegavaj te tačke, znači da moje sledeće uzimanje ovih tačaka bude pametno na neki način uzimanje tačaka, na osnovu kojih ću ja proceniti baznu liniju. Naravno, ako vi već primenite high pass filter, pa uradite decimaciju tih nekih karakterističnih tačaka da biste mogli da pretpostavite kako da uradite polinomijalno fitovanje, to dalje komplikuje ovu proceduru. I iako ova metoda može da se koristi za EKG, uobičajeno je da se koristi za neke drugačije signale. Ono što se meni kod nje jako dopada, što je vrlo intuitivna i vrlo jednostavna i negde bez, čini mi se, bez ovog crteža ne može tako lepo da se objasni kao što je to suvoparno kada vidite tekst na slajdu. Ajmo da se vratimo onda na taj tekst. Znači, ovo fitovanje je nelinarna metoda u vremenskom domenu. Najčešće ide jedan odbirak za jedan srčani ciklus. Ja sam tamo negde crtala na onom crtežu dva odbirka, ali ako budete proračunali onu frekvenciju otprilike bazne linije i frekvenciju odabiranja EKG signala, vidjet ćete da je to 1 Hz zapravo koliko nama treba za novu frekvenciju odabiranja bazne linije. I pogodnije je izabrati odbirak, rekli smo, iz izoelektrične oblasti, a nikako iz PQ dela. I ono što bi bilo dobro, to je da metoda što smo rekli prvo uključi QRS detekciju, ali da biste detektovali QRS komplekse morate bar da uradite nekakvo filtriranje i da tek onda nađete reprezentativni odbirak koji će vam pomoći da procenite baznu liniju. Ovo je inače jako dobra procena bazne linije i ne da samo radi dobro na nekakvim sinusoidama, radi dobro i ako imate baznu liniju koja potiče od i stacionarnih i nestacionarnih signala i od artefakta pokreta, tako da je vrlo, vrlo zgodno. E sad, postavlja se pitanje kako uraditi polinomijalno fitovanje kroz one tačke. Najčešće radimo interpolaciju polinomom trećeg reda. Ja nemam dobar odgovor ako je vaše pitanje zašto baš trećeg reda.
Treći red je negde prihvaćen u praksi kao nekakav kompromis. Nijedan kompromis nije nikad dobra stvar. Najbolje da ih nikad ne pravite, ali šta ćemo, moramo. Znači, kao kompromis između računarske kompleksnosti, pošto ako unesete veći red, vi ćete sigurno bolje da procenite baznu liniju, ali je pitanje koliko će vremena biti potrebno, i između toga da ta procena bude dovoljno dobra. Naravno, može da se radi i sa nekim drugim redovima. Jedno od objašnjenja koje sam ja videla da postoji zašto se radi ta kubična interpolacija, zato što vrlo često u nekakvim sistemima modeliranja mi modelujemo takođe ove signale i šumove sa trećim redom, i to je negde najčešći model koji možete da primenite, tako da taj polinom trećeg reda, da kažem, negde se i uklapa u tu celu koncepciju. Šta je problem koji može da vam se desi na signalu? Možete da ostanete bez R-pika. Zato što ako se setite, kada odabiremo polinomijalno fitovanje i uzmemo R-pik ili nešto približno tome, to će ući u procenu naše bazne linije, i kada to oduzmemo od našeg snimljenog, zašumljenog signala, imaćemo problem, nestaće nam R-pik i zapravo nećemo uspeti da izvučemo kompletnu korisnu informaciju koja nam je od značaja. Ja sam ovde dala jedan primer kako otprilike izgleda rezultat polinomijalnog fitovanja. Znači, ovo je jedan primer koji, na primjer, može da bude zadatak i za kolokvijum, da EKG signalu koji je snimljen, ovaj je 111 sa Physionet baze, vi ste radili sa 100 i sa 825, ovo je samo malo drugačiji, drugi ispitanik je u pitanju. Dodali smo sinusoidu i vidite koliki odnos signal šum smo napravili otprilike, evo ovde prosto se razaznaju R-pikovi, i na kraju kada smo primenili metodu polinomijalnog fitovanja, ja se izvinjam, ovde je originalni, a ovde je metoda polinomijalnog fitovanja, dobili smo signal koji možete da vidite. Ovde je rađeno automatsko polinomijalno fitovanje, znači nije se radila prvo detekcija iz električnih oblasti, i na primjer ono što možete odmah da primetite u odnosu na originalni signal, to je da imamo distorziju signala. Ja ih nisam crtala jedan preko drugog, mogla sam, i ono što sam takođe mogla ovu plavu boju da zamenim crnom, ali ono što možete da primetite kako je T talas negde nestao i kako nam se oblik QRS kompleksa gde je promenio. Vidite, ovde baš se vidi između 6. i 8. sekunde da taj oblik signala nije dovoljno dobar. Tako da treba voditi računa o tome. Da vas ne zbuni tekst, ova druga polovina teksta zapravo odgovara referencama koje se odnose na korišćenje ovog signala u zvaničnoj prezentaciji. E sad, pošto smo videli kako izgleda metoda polinomijalnog fitovanja, rekli smo da postoje i neke druge metode koje mogu da se koriste za korekciju bazne linije. Ajde da vidimo šta je zapravo sa high pass filtrom ili sa nekakvim linearnim i vremenski invariantnim filtriranjem. Opet, kao u slučaju polinomijalnog fitovanja, ni ova metoda nije idealna, i ono što bi trebalo da se uradi, to je da se napravi kompromis o kome smo ranije već pričali, kada vam se poklapaju dva spektra i između dva oprečna zahteva u slučaju da imate poklapanje spektara. Jedan zahtev kaže da treba da se oslobodite šuma u potpunosti, a ovaj drugi zahtev kaže da bi trebalo da očuvate kompletnu morfologiju PQRST kompleksa bez ikakve distorzije, što videli ste malo pre, se zapravo i desi sa polinomijalnim fitovanjem. Ako se koristi high pass filtar, ono što treba da uradite to je da očuvate graničnu učestvovanost, da odaberete, pardon, graničnu učestvovanost i da pogledate kakva mu je karakteristika faznog odziva. Jedno samo pitanje pre toga, graničnu učestvenost biramo da bismo postigli ovaj kompromis ovde o kome smo ranije pričali, i u zavisnosti od toga šta je cilj vaše analize, vi ćete znati koji od ova dva zahteva je važniji. Da li zahtev da se šuma u potpunosti ukloni ili zahtev da se signal u potpunosti očuva, pošto nećete moći da dobijete ni jedno ni drugo.
često kažem I want it all and I want it now je samo pesma grupe Queen i tu se svaka veza sa realnošću završava. Ok, da se vratimo mi na naše filtre. Znači, kada ste vidjeli kakvi su vaši zahtjevi i kako ste napravili kompromis da odaberete graničnu učestalost, ono što treba dalje da uradite jeste karakteristika faznog odziva. Treba jako voditi računa kakva vam je faza filtra. Mi obično ne crtamo ovu faznu, nego amplitudsku karakteristiku i vodimo računa o njoj, pogotovo sa stanovišta granične učestanosti koja dolazi zajedno sa odabirom reda filtra. I ako se sjećate, onaj Butterworth filtr koji savršeno radi za biomedicinske signale zapravo je vrlo, nema baš jako dobro odsjecanje i recimo ne može da se poredi sa Čebiševljevim filtrom trećeg reda koji ima vrlo oštro odsjecanje i vrlo dobro razdvajanje opsega za razliku od Butterwortha trećeg reda. Pa ćete u taj kompromis pored granične učestanosti najčešće morati da uključite i red filtra da biste znali koliko oštro zapravo vi razdvajate sam spektar signala na korisne komponente i na šum. Ali sa druge strane, važna nam je karakteristika faznog odziva i važno je da bude linearna. Zašto? Zato što pojedini filtri koji nemaju linearnu fazu mogu da nam unesu distorziju. Kako se oslikava ta distorzija? Pošto pričamo o filtrima u frekvencijskom domenu, kada razmišljate o samoj Fourierovoj transformaciji, znači nekakvom prelasku u frekvencijski domen, mi jedan signal rastavljamo na sinusoide. Te sinusoide imaju svoju amplitudu, što mi najčešće crtamo na FFT-u, je li tako? Imaju svoju frekvenciju, imaju svoju fazu. Kada taj signal koji tako, ima takav FFT kakav ima, prođe kroz filter, to se promeni. Znači, mi odsečemo neke te sinusoide sa određenim frekvencijama, međutim, ako nemamo linearnu fazu, ako nam je faza nelinearna, možemo da u rezultujućem signalu promenimo na tim pojedinačnim sinusoidama njihovu fazu. Do čega to može da dovede? Do distorzije signala i do nekakvih oblika koji više ne potiču od prirode EKG signala i tu je posebno kritično ako pričamo o kliničkom EKG signalu kod koga može da dođe do različitih promjena PQRST kompleksa za razliku od zdravog koji nam je poznat i gdje bismo vrlo lako uočili i ne želimo da dodamo bajasa, znači da dodamo tu pristrasnost i šum u odluci da li je nešto patološki ili nije patološki EKG signal. Ja sam također odabrala neke primjere da vidite kako to može da izgleda. I recimo ovdje imate jedan EKG signal koji je prikazan plavom bojom i ono što možete da vidite, imamo jedan EKG signal koji je prošao, isti taj EKG signal, kada prođe kroz filter, prikazan je žutom bojom i možete da vidite kako on relativno prati ovaj plavi signal. Znači i oblik. Naravno, opet imamo probleme o kojima smo ranije pričali u onom delu gdje je granična frekvencija. Međutim, ono što ja vama želim da pokažem, to je šta se desi kada imamo IR filter, to jest infinite impulse response, u odnosu na ovaj zero phase na linearnu fazu, šta se dešava kada imamo nelinearnu fazu. Pogledajte prvo koliko imamo neslaganje na pojedinim segmentima signala i ono što također možete da primetite na ovom delu te talasa, to je oblik te talasa je promenjen i to je ono što je ta nelinearna faza unela u ukupni spektar mog signala kada je on prošao filtriranje. Ovo je situacija u kojoj treba jako da se pazite, zato što metoda koju ste primenili da vam pomogne da se oslobodite šuma je zapravo unela neke neželjene distorzije signala koje mogu, u ovom slučaju nisu tako drastične, ali mogu da promene obeležja koje ćete dobiti i koje neku potencijalno mora da koristi da donese odluku da li je to patološki EKG ili nije patološki EKG i do kakvih je promjena na tom EKG signalu došlo. Tako da kada biramo filtre, moramo jako, jako da vodimo računa da ti filtri imaju po mogućstvu linearnu fazu i u kom delu frekvencija oni imaju kakvu fazu. Nekad imate linearnu fazu na jednom delu. Još ćemo o ovome pričati, ali mi je bilo jako važno da vidite šta se može da nastane kao problem. Ovo je također jedan od
grafika, ovde se vrlo jasno vidi da boje nisu dobro birane, gde možete da vidite koliko odabir različitih metoda i različitih filtara može da doprinese različitom rezultatu. Ne znam da li ste imali priliku to nekad da vidite, ali možete da pratite recimo ovaj plavkast signal koji se ovde vidi je originalni signal, koliko zapravo ove filtrirane verzije mogu da odstupaju od vašeg originalnog signala ili čak da menjaju oblik samog signala. Tako da se toga treba puno čuvati. Čisto vodite računa o tome. Takođe, da se vratim opet na ovaj grafik, pošto sam već koristila slike iz nekakve literature na internetu, o čemu vam govore ovi razni linkovi na slajdovima, da li je ovaj grafik dobro označen? Odgovor je nije, naravno. Znači, nemamo naziv osa i nemamo dole naziv osa, takođe, ni jedinice nam nisu odgovarajuće. Ja samo mogu da pretpostavim da se ovde radi o odbircima, da je ovde 500 odbiraka u pitanju, ali ne znam zato što niko nije napisao. Ako pogledate s druge strane ovaj signal, na ovom signalu ono što možete da primetite jeste da su na pravilan način označene obe ose i da na odgovarajući način, što jeste bilo i ovde urađeno, imamo legendu koja nam ukazuje o kakvim filtrima se radi. Ni jedan ni drugi grafik nemaju dobro predstavljene boje, jer je ovde jako teško. Ja ne mogu na svom računaru. Znači, morali biste da otvorite ovaj rad i da uvećate grafik da biste lepo videli da vidim. Ovde vidim jako dobro signale, ali takođe ako bi se štampalo u nijansama sive, ne biste uspeli da vidite jako dobro, pogotovo plavu i crvenu, razlike između te dve boje. E sad, ako poredimo metode za filtriranje, i vi sad mene pitate, u redu, videli ste jednu metodu detaljno, to je polinomijalno fitovanje, videli ste koji problem ona ima, videli ste high pass filter i videli ste da čak i ako napravimo kompromis i pomirimo se s tim da ne možemo da dobijemo sve u svakom trenutku, možemo da imamo veliki problem sa fazom. Postavlja se pitanje, pa kako vi da filtrirate baznu liniju? Ja, nažalost, nemam recept i nemam odgovor na to pitanje. Stvar je toga šta je konkretno problem koji rešavate, stvar je toga koji je cilj vaše analize. Ako je vaša analiza ima za cilj STT segment, ja, na primjer, ne bih žalila ni računarsko vreme u offline analizi da pravilno izdvojim STT segment i ne bih žalila da primenim različite metode predprocesiranja. Ako vi imate za cilj da detektujete erozupciju, ja mislim da bez problema možete da iskoristite jedan high pass filter. A ako želite da pravite, da kažem, nekakav adaptivni način procene bazne linije, adaptivni u smislu da možete da ocenite sve elemente bazne linije ili vam bazna linija čini nekakav koristan signal u vašoj analizi, što su oni specifični slučajevi koje sam spomenula negde tokom prošlog časa, na početku ovog predavanja, onda možda i nije loše da primenite polinomijalno fitovanje, jer sa njim možete jako dobro da dobijete baznu liniju. Sad jedno pitanje. Ako u ovim filtrima nemate baš tako karakteristično izdvajanje bazne linije, postavlja se pitanje kako možete nju da procenite. Vrlo jednostavno, tako što od originalnog oduzmete rezultujući signal i onda ćete dobiti baznu liniju. Međutim, ovde pričamo konkretno o oceni bazne linije metodom polinomijalnog fitovanja, koja zapravo ume da bude vrlo zgodna upravo zbog toga što može jako lepo da vam proceni odgovarajuće segmente. Okay. E sad, ono što sam ja ovde htjela da vam izdvojim je jedan rad naučnika koji su poredili veliki broj metoda i šta su oni zaključili, šta je najbolje koristiti. Pošto su se oni potrudili da daju nekakav recept, ja sam rekla da recepta nema, ali ajde da vidimo šta su drugi, do kog su drugi zaključka došli. Oni su poredili različite metode, ja sam ih ovde nabrojala, između ostalog polinomijalno fitovanje sa kubičnom interpolacijom, kako ćete vi raditi na vežbama. Poredili su FIR i IR filtre, znači imali su različite faze na raspolaganju. Adaptivni filter zasnovan na metodi najmanje kvadratne greške. Poredili su jedan filter koji ćemo mi takođe raditi, to je Moving Average.
Poredili su metodu nezavisnih komponenti kojim ćemo se takođe baviti u drugom delu MAS predmeta kada završimo sa prvim ciklusom, wavelet filtre u kojima ćemo danas takođe da pričamo i poredili su metodu dekompozicije koja se kod nas uči na master studijama. Znači, to su neke od metoda koje su poređenje. Njihov zaključak je da je najbolje koristiti digitalni FIR filter zbog linearne faze sa frekvencijom odsecanja. Ja sam vam ranije rekla, uobičajeno bazna linija ispod 0,5 Hz. Oni su negde našli da je idealno odsecanje 0,67 Hz. U svom zaključku nisu rekli koji je red filtra, ali u radu to možete da nađete i da vidite tip filtra, pošto je takođe nije svejedno da li je treći red Čebiševljev filter ili je treći red Butterworth filter. Međutim, šta je ograničenje ove preporuke? Ograničenje je što je EKG sniman u uslovima testa opterećenja na realnim signalima i što su nekako jedan deo analize vršili na sintetičkim signalima. Znamo zašto su to radili, zato što ne mogu metodu dovoljno dobro da ocene samo na originalnim signalima. I ono što su oni zaključili, to je da se ovaj FIR filter koji su preporučili može koristiti u ambulatornom EKG-u, znači u uslovima testa opterećenja i onom klasičnom kada ispitanik leži i miruje, i u eventualno nekakvom namenskom računarskom sistemu, u uređaju koji neko može da ima kućni uređaj, legne i onda sebi izmeri EKG. To su embedded devices na engleskom. Međutim, šta je sa holterom? Šta je sa situacijom u kojoj ja hoću eksperimentalno da stavim nekom EKG, da ne bude u ležećem položaju, da sedi i da kucka za računarom i da pratim njegov ili njen srčani ritam dok programira, rešava zadatke ili pretražuje internet? Nisu dali rešenje. Šta ako neko ima holter pa mora da se mora da ima pokrete, šeta se ili vozi auto ili ima neke druge aktivnosti koje zahtevaju veliki broj pokreta. Šta ćemo onda da radimo? Pa ništa, ovu metodu u tom slučaju ne možemo da primenimo. Tako da ovo je samo kada budete koristili nekakvu literaturu, čisto da znate da budete strogi i da pratite sva ograničenja. Ovi autori su vrlo konkretno rekli u kojim situacijama su poređeni ovi filtri i za koje situacije treba da se primene. Promena frekvencije odabiranja takođe nekad može da bude jako zgodna i može se vršiti kroz smanjenje učestanosti odabiranja signala i da se onda primeni linearni FIR filter, čija kompleksnost se na neki način smanjuje ako imate manji broj tačaka, a onda nakon toga možete da vršite interpolaciju signala. Ja, osim što ovo teorijski zaista možete da uradite, pogotovo ako je EKG sniman sa nekim jako, jako visokim frekvencijama odabiranja. Jedan od razloga je zašto biste EKG snimali sa visokim frekvencijama odabiranja jeste zato što ste hteli da imate onaj HD, sećate se sa prethodnih predavanja, HD ECG, ECG visoke rezolucije, EKG visoke rezolucije. Drugi razlog je zato što ste EKG snimali paralelno sa nekim drugim biomedicinskim signalom, a imali ste jedan AD konvertor na raspolaganju, pa je morala frekvencija odabiranja da se prilagodi signalu sa širim frekvencijskim opsegom. Međutim, ja moram da vam priznam, u praksi nisam naišla na ovakav problem i zaista ovakvu metodu nikad nisam primenila, ali negde mi je bilo korisno da vam kažem. Ovo je veliki problem. Znači, ovde ne radite decimaciju smanjenja frekvencije odabiranja da procenite baznu liniju, već prvo radite taj downsampling da biste primenili FIR filter, gde morate da vodite računa da bude ispoštovana Nyquist-Shannonova teorema, a kasnije radite interpolaciju signala, zapravo dodajete tačke između tih odbiraka koji su odvojeni da biste povratili originalnu frekvenciju odabiranja. Teorijski možete, ali negde i moj savjet, ja mislim da nema razloga da takve stvari radite. Međutim, kad već pričamo o promeni frekvencije odabiranja, čisto je korisno da znate da ona uključuje dva koraka, decimaciju i interpolaciju, i generalno nam je potrebna za polinomijalno fitovanje. Ja ću samo da se
da se vratim na promenu frekvencije odabiranja na onaj signal, čisto da možete da povežete jedno s drugim. Znači, ovaj EKG signal je sniman sa jednom frekvencijom odabiranja koju možete da vidite u plavoj liniji i onda smo određenom decimacijom, odabirom tačaka, procenili ovom crnom bojom baznu liniju, bolje nego crvenom, tako smo rekli. I onda smo između ovih crnih tačaka dodali, znači upsamplingom, povećanjem frekvencije odabiranja, da se vratimo na originalnu učestanost od 360 Hz. U samom procesu mi smo izgubili određene visokofrekventne komponente koje pripadaju EKG signalu i ono što je nama ostalo, što bi trebalo da nam ostane, to je ova originalna procena bazne linije. To je, da kažem, jedna od stvari. Ovde je dat na sledećem slajdu prosto blok diagram metode kako možete da se bavite, da kažem, promenom frekvencije odabiranja i da vam ona može koristiti na vašem signalu. Naravno, računajte da ono što smo rekli negde na prvom i drugom predavanju, da vi ne možete da dodajete informaciju, ovde isključivo pričamo o tome da frekvenciju, da smanjimo broj tačaka koji imamo na signalu, ali ako nam je dat originalni EKG signal sa 360 odbiraka u sekundi, bilo bi potpuno suludo da dodajemo duplo veću frekvenciju odabiranja, jer prosto ne znamo šta se nalazi između pojedinih tačaka na signalu. Mi možemo da koristimo neku metodu, na primjer polinomijalnog fitovanja ili nekakve interpolacije, da odredimo te tačke i da nekako napravimo taj EKG signal, ali korist od toga je nikakva i ne možemo da dodamo informaciju o samom signalu. Pa često, čisto da to imate na umu. Što se tiče nekih drugih filtara i drugih metoda, ono što sam ja htjela čisto da vam skrenem pažnju, prvo je adaptivni filtar, jer sam ga spomenula negde ranije tokom ovog predavanja, gde sam rekla da se najčešće problemi koji se javljaju kod filtra visokopropusnika rešavaju adaptivnim filtrom. Zašto se to radi? Pa jedan od razloga je zato što vi, ako imate promenljiv srčani ritam, vi imate promenljiv spektar signala. Znači, promene u srčanom ritmu utiču na sam spektar signala. I ako imate baznu liniju u nekakvom opsegu frekvencija, to znači da ćete u pojedinim vremenskim trenutima, pošto ovde pričamo o promenljivim signalima, vi doći u situaciju kada se spektri šuma i signala preklapaju, recimo prvih 5 minuta snimanja, a onda ćete doći u situaciju kada ti spektri nisu preklopljeni. I onda u nekakvim situacijama je zgodno da se primeni adaptivni filtar gde bi se adaptacija vršila po tome, znači adaptacija frekvencije odsecanja, vršila po tome kakav je srčani ritam. E sad, za primjenu ovakvog filtra, naravno morate unapred da proračunate srčani ritam, ali i da vodite računa o nekakvim drugim stvarima koje ovakav filtr može da unese, između ostalog to je kašnjenje. Takođe, veliki nedostatak adaptivnog filtra, iako je pokazano da on jako dobro radi kada ga poredite sa nekim klasičnim filtrima koje primenjujete na cijelom signalu, jeste što morate unapred da poznajete karakteristike signala i šuma, najbolje i jednog i drugog, da biste na odgovarajući način mogli da predvidite šta je to što će biti adaptivno u samom filtru i na koji način će se taj adaptivni parametar, rekli smo da je to frekvencija odsecanja, menjati. U većini sistema, na sreću, kada pričamo o samom kašnjenju i poznavanju signala i šuma, mi radimo offline procesiranje EKG signala, tako da ovo bude jako zgodno. Međutim, postoje u praksi situacije kada je neophodno da imate EKG signal u realnom vremenu i ovo je posebno izraženo, recimo ako zamislite, nije samo zamislite, on se koristi EKG aparat u sobi intenzivne nege, gde je jako važno da automatski algoritmi prate srčane otkucaje i da se uključi alarm u slučaju da dođe do nekog poremećaj u
kardiovaskularnom sistemu, ali taj alarm takođe mora da se uključi u slučaju da dođe do velikog šuma ili odlepljivanja elektroda da bi medicinsko osoblje moglo da reaguje na vreme. To su recimo jako važni alarmi i jako važne metode za koje je bitno da imamo online procesiranje. U situacijama gde mi već imamo signal, gde vršimo offline procesiranje, pa čak i ako imate nekakvu ambulatornu situaciju, znači gde je neko došao kod lekara pa sad čeka rezultat analize par sekundi, čak do par minuta, mislim da nije nikakav problem da se sačeka za neku takvu analizu ako ona već mora da bude, da kažemo, vremenski zahtevna. Ja sam ovde našla jedan primer gde možete da vidite kako rade različiti filtri na jednom primeru. Ovo je recimo srčani ritam 100 otkucaja u minuti i bazna linija frekvencije oko 1 Hz, što je prilično visoka frekvencija bazne linije. Žao mi je što sad nemam tablu da vam napišem, ali pričali smo prvo o frekvenciji ispod 0,5 Hz, pa smo rekli kod onih autora koji su tražili idealan optimalan filter, zapravo najbolji filter, da su oni rekli 0,67 Hz, a mi se sad suočavamo i sa šumom koji ide do 1 Hz. Znači, situacija može da bude prilično različita i zato je jako teško napraviti univerzalno rešenje koje će da radi u svim mogućim uslovima. I ono što možete odmah vizualnom inspekcijom, koju ćete vi vrlo često da kažem da koristite kod nas na vežbama, da uočite, to je da filter pod C radi najbolje. I ovo je filter, adaptivni filter koji možete da vidite da gotovo savršeno uklanja baznu liniju. Filter koji radi nešto bolje je metoda polinomijalnog fitovanja trećeg reda o kojoj smo pričali, koja je negde propustila, ova je vodila računa i ovde su birane tačke u izoelektričnim oblastima, ali koja je uspela da propusti jedan deo šuma, što znači da nismo zapravo dobro odabrali i da ovde nije dobro odabrana ona nova frekvencija odabiranja same prilikom izdvajanja same bazne linije. Jel možete da vidite šta je loše urađeno? Ako pogledate originalni signal, pogledajte ovu periodu kako je, da kažemo, dugačka i ona je nestala u potpunosti. Ove koje su ostale su relativno kratkog trajanja i radi se o višim frekvencijama. Znači, trebalo je u ovom konkretnom slučaju da bi ovaj filter bolje radio, uzeti veći broj tačaka. Naravno, postavlja se pitanje da je uzet veći broj tačaka, da li mi bismo onda došli u situaciju da moramo da uzimamo tačke koje pripadaju našim karakterističnim pikovima na EKG signalu, pa da je ovde prosto morao kompromis da se napravi. I filter koji radi negde najgore, da tako kažemo, ali i dalje dovoljno dobro, objasniću što znači dovoljno dobro, to je vremenski invariantan high pass filter, znači klasičan high pass filter. Zašto sam rekla dovoljno dobro? Pogledajte originalni signal. Kada bih uzela find peaks funkciju i provukla nekakvu granicu, postavlja se pitanje da li bih mogla da provučem takvu granicu da detektujem sve ove pikove. Teško. Ali kada bih uzela ovaj drugi signal i provukla prag iznad kog bih mogla da detektujem zupce, da li bih to mogla da uradim? Da, mogla bih. Znači, filter pod B radi dovoljno dobro ako želimo da izdvojimo jedan deo signala, ali ako želimo da izdvojimo celokupne komplekse i posebno STT segmente, adaptivni filter je zapravo dao najbolje rezultate. Setite se koji su problemi u adaptivnom filtru. Moramo da poznajemo šum, moramo da poznajemo signal, moramo da pratimo srčane otkucaje i unosimo kašnjenje u samu metodu analize. Vrlo često vidjet ćete za različite biomedicinske signale, pa takođe i za same EKG signale u standardima koji postoje, a EKG je standardizowana metoda, naići ćete čak i na preporuke kako analizirati signal i na rečenice poput ove da procesiranje ne sme da unese distorziju u originalni signal koja je veća od 25 mikrovolta. Znači, treba voditi računa zašto se ovde, da kažem, standard vezuje za mikrovolte. Vezuje se zbog one, ako se sećate, grida i onog milimetarskog papira na kome
tačno znamo koliko koji milimetar nosi milivolti ili milisekundi. I ono što je ovdje jako važno, to je da se toleriše jedan deo distorzije. Znači, postoji neki element distorzije koji može da uđe u sam signal, ali element distorzije koji ne može da uđe u sam signal. Kako da tu distorziju odredite, pokazat ću vam na jednu od prethodnih slika na kojoj sam vam pokazivala nešto drugo. Ali pre toga sam htjela da vam kažem da problem sa linearnim filtrima jeste što ne možemo da ga primenimo u online predprocesiranju. I da zato vrlo često koristimo nelinearne filtre, naročito kod Holter monitora. Da se vratim samo na distorziju signala, kako biste vi to mogli da izmerite ako vas neko pita. 25 mikrovolti, znači kada bismo pojedinačne tačke ovdje našli njihovu apsolutnu razliku između onoga što je naš originalni signal i onoga što je filtar uradio, onda bismo vidjeli koji od ovih filtara sa stanovišta standarda zapravo ne odgovara, a koji od njih odgovara. Najčešće se radi suma apsolutnih vrednosti, što znači da biste za svaki odbirak našli apsolutnu vrednost, pardon, srednja vrednost, i onda to bi bio niz apsolutnih vrednosti koji je dugačak koliko ovdje imate odbiraka, i onda biste našli srednju vrednost svih tih apsolutnih vrednosti da odredite ono što smo ovdje rekli, a to je da li je distorzija veća ili manja od 25 mikrovolti, što je negdje, da kažem, praktično usvojena veličina. Znači, iz prakse su prosto došli do tog dela. I to možete da vidite na ovom signalu. Ja bih ovdje malo ranije završila sa drugim časom, zato što nas čeka wavelet transformacija i voljela bih da wavelet transformaciju krenemo, da kažem, sa novim časom, tako da ću prekinuti snimak.